nosi. Jesi čuo? Nemoj se nedelju dana umivati. Ali ti kod Vesne ideš u vrtić? A? Branislav. Da će uplašiti Branislav. E, nju uplaši obavezno. Ne, ja snimam ja. A tata i snima. Pažnja, Nikola, snimamo se. Moramo biti jako dobri. Niđo, jabučice. Oni kažu da ti nisi dobar. Samo neka proveri. Samo neka probaju još jednom da kažu da ti nisi dobar. Ti kaže, sad ću da idem kod dade. Nemoj sad da pričaš, čuti sad malo. Jel ovde ako zbrljamo, onda smo gotovi. Znam da golica, ali istrpi još. Još samo malo. Ne boj spajati usta. Ne, gotovo je spajati. Niđo, možeš da pričaš do besa. Još malo pa će biti gotovo. Još malo pa će biti gotovo. Evo se. Super. Da, ovo je jabučica. Da te vidim. Ne znam. Zadovoljna sam s tobom, ali znaš šta?